Dobroveče svima i drago mi je što ste tu prisutni na Vinyl Music Festivalu, našem prvencu, letnjem. Samo oni koji imaju vinograd i prave vino znaju koliko je posla u ovoj flaši. Tako da pre svega pozdravljam sve nas ovde, vas, koji dele sa mnom veliki rad, veliko strpljenje i delimično i znanje da napravimo dobra vina. Meni je celog života bio posao da držim predavanja, ali moram priznati da tremu koju sada imam odavno nisam osetio. Mlado vino koje tek treba da se razvija i mislim da ima prostora na našoj zemlji da zastupimo Grašac u najboljem mogućem smislu i da bude jedno od prodavanih vina u Srbiji. Što se tiče vinarije Devik, razvijamo bele sorte i trenutno smo sad izbacili Tamjaniku Pinot Grigio. Hvala. Uzimam pare čusti. Uđevića legat, ja bih molila predstavnika da izađe na binu. I mnoge sestre su dobile večeras na poklon to vino. Bravo, čestitam, dobroveče. Unikatno, možete reći moderno, zabavno, za neke to, za letnu sezonu, za događaje neke, za poklone. Publika je rekla da je, mi se svidjela, maknu žene, a i neki muškarci.